Pozdrav! Ja sam Neša Profesor Her i pomoći ću vam da efikasno postignete platinasto plavu nijansu kose za 2 sata. Dobrodošli na moj kanal. Danas ćemo pričati o tome koliko su, ajde da kažem, opravdani ili neopravdani strahovi kada je u pitanju plava kosa i kako ćemo adekvatno negovati. Potpuno mi je razumljivo da se plavuše plaše oštećenja, jer prosto nema ništa gore od toga kad je kosa beživotna, izlomljena i suva, tako da pogotovo kod plave kose je vrlo specifičan i opravdan taj strah, zato što postoji uvaženo mišljenje da je ta plava boja agresivna, kao i da su blanševi izuzetno štetni što se tiče zdravlja kose. Slažem se da prilikom hemijskog tretmana izbeljivanja kose, odnosno bojanja kose u plavo, postoji mogućnost da se ta kosa isuši, ali ako se poštuju pravilni koraci i jednostavno se odradi posao kako treba, ta oštećenja su minimalna. Kroz 22-3 godine radnog iskustva nekako sam došao do toga kako je najbolje negovati plavu kosu i to će biti tema večerašnje emisije, kako da vaša platinasta nijansa uvek izgleda sveže. Ja sam Neša Profesor Her, dobrodošli. No, hajde sada da krenemo redom. Jedan mali test koji svako od vas može da uradi kod kuće kako bi proverio stanje svoje kose jeste da čistu kosu, potrebna vam je jedna čaša vode i oprana kosa, da kažem, čista kosa. Prosto možete da skinete par dlaka koje su ostale na vašem češlju ili četki i napunite čašu sa vodom i ubacite te dlake u vodu. Ako ta kosa, to jest te dlake, plutaju, znači da je stanje vaše kose sasvim u redu, ta kosa je zdrava, a ako se desi da dlake potonu, to znači da stanje vaše kose nije baš najbolje, da ne kažem nije dobro. Zašto se to dešava? To se dešava iz prostog razloga što kosa koja je oštećena kutikula ne može da upije tu hidrataciju to jest upija tu hidrataciju i tone. Zašto je uopšte bitno da plava kosa bude negovana, sjajna i zdrava? Pa to je ono što sam već pričao u dosadašnjim videima koje sam snimao, da prosto plava kosa nije samo plava kosa. To je jednostavno stil života, to je sinonim za atraktivnost i zamislite sad tu kosu koja je tako oštećena, rascvetala i spaljena, koju to atraktivnost predstavlja. Tako da, opet kažem, opravdani su mi strahovi zašto se plavuše plaše oštećenja, ali sada ćemo proći kroz korake koje mislim da će vam biti vrlo značajni i da će vam pomoći da svoju platinastu kosu negujete na adekvatan način. Krenimo od šampona. Znači, postigli ste svoju željenu platinastu nijansu i naravno jedan od strahova mimo oštećenja je da se ta platinasta nijansa zadrži na vašoj kosi. Znači da se ne dešava da prilikom svakog pranja ona menja boju. Tu jako veliku, da ne kažem ključnu ulogu, igra sam šampon. Moja je preporuka da se za platinasto plavu ili za plavu kosu koristi isključivo šamponi bez sulfata. Šta su sulfati? Sulfati su sastojci koji se u šamponu ponašaju kao deterđent. Taj deterđent utiče na to da se vaša boja ispira svakim pranjem. Specifičnost šampona bez sulfata je ta da slabije pene. Nemojte da se brinete, vrlo dobro čiste kosu, tako da nema bojazni od toga da vam kosa neće biti adekvatno oprana, to je dovoljno čist. Negde se do sada verovalo da kao šampon što bolje peni, on kao bolje čisti. Zaslužni za tu penu su u stvari sulfati. Tako da je sasvim normalno da šamponi bez sulfata ne pene u toj velikoj količini, ali nema potrebe da se brinete da vam kosa neće biti oprana dobro. Kažem, to će sačuvati vašu boju iz prostog razloga što šamponi nemaju sulfata, samim tim neće ni spirati tu
tu vašu pepeljastu ili platinastu nijansu i ona će se mnogo duže zadržati na kosi. Šamponi bez sulfata su dosta blaži, tako da se nežno ponašaju prema vašoj kosi, jer prosto plava kosa to zahteva. Jedan od najboljih prijatelja platinasto-plave kose je i taj čuveni silver šampon. Šta je silver šampon? Silver šampon je šampon koji u sebi sadrži ljubičasti pigment. On prilikom pranja tonira platinasto-plavu kosu ili šatiranu kosu ili farbanu kosu kako god, dajući joj taj pepeljasti ton, odnosno ubijajući žutilo. Iz dosadašnjeg iskustva sam svašta viđao što se tiče silver šampona, do toga da pojedini proizvođači imaju toliko agresivne silver šampone, neke jake silver šampone, da prosto ako se malo samo zanesete i ostavite ih da duže stoje na glavi, bukvalno budete plave kao štrumfete. To je jedna greška, to jest nije greška, nego to je jedno neznanje. Zato sam ja tu da sa vama podelim iskustvo, da vam dam smernice iz dugogodišnjeg iskustva šta mi se pokazalo kao dobro, a šta ne. Neću da reklamiram preparate, neću nikoga da kudim, ali pričam iz realnog iskustva, to jest iz situacija sa kojima sam se susretao. Karakteristika za silver šampon je ta da kada perete kosu sa njim, prosto morate da ga ostavite da stoji barem 3 do 5 minuta na kosi. Znači uzmete da perete kosu najnormalnije, prvi šampon možete da isperete odmah nakon pranja, ali drugi ostavite da stoji od 3 do 5, 7, 10 minuta u zavisnosti od toga kakav intenzitet želite da postignete. Specifično kod tih silver šampona u dosadašnjem radu šta sam primetio je da pojedini silver šamponi strašno isušuju kosu, što nikako nije dobro kada pričamo o platinasto-plavoj nijansi, odnosno o bilo kojoj plavoj kosi, jer su same farbane plave kose već isušene na neki način, naravno u zavisnosti od toga, od količine isušivanja, zavisi i samo stanje kose. Kažem, danas na tržištu postoje profesionalne boje za kosu koje uopšte više nisu toliko agresivne i ta oštećenja, kao što sam pričao u prethodnim videima, ako se pravilno ispoštuju koraci od odabira boje, mućenja, nanošenja, vremena delovanja i ostalog, prosto minimalno isušuju kosu. Uz adekvatnu negu o kojoj večeras pričamo, možete da imate sjajnu, zdravu i lepu plavu kosu bez bojazni da izgleda jeftino. Znači svi vi koji farbate kosu u plavo, samim tim što ste odabrali tu nijansu kose, znači želite da budete primećene, niko ne želi da to što ima na glavi izgleda jeftino. Uz, kažem, adekvatnu negu o kojoj ćemo pričati večeras, garantujem da možete da imate lepu, sjajnu i negovanu plavu kosu i da prosto budete primećeni gde god da se pojavite. Spomenuo sam šampone, obavezno šamponi bez sulfata i silver šampon koji je najbolji prijatelj svake plavuše, opravdano, jer verujte, znači kada uzmete adekvatan silver šampon, on ujedno i hidrira kosu i tonira, tako da radi 2 u 1 i nema greške. Dalje su tu jako bitne maske. Znači maske bih podelio na proteinske maske, to su maske koje u sebi sadrže keratin i aminokiseline, znači biljne proteine. One rekonstruišu dlaku, odnosno oštećenja koje su nastale na dlaci rekonstruišu se proteinskim maskama. Tu prednjači keratin, o njemu ću malo detaljnije pričati pred sam kraj ovog videa, i hidrirajuće maske koje u sebi sadrže ulja, znači sama reč kaže hidriraju, daju vlažnost, od arganovog ulja, makadamije, avokada, lanenog ulja, kokosovog ulja i tako. Preporuka i ono što je meni dalo super rezultate u dosadašnjem radu je to da kombinujete te dve maske. Znači nema potrebe, naravno u zavisnosti od toga koja vam se brzinom kosa masti, sasvim je dovoljno se kosa pere 2 puta nedeljno i preporuka i odličan rezultat je da jedan put koristite proteinsku masku, a drugi put koristite hidrirajuću masku. Zašto je to bitno? Bitno. Bitno je iz tog razloga što proteinska maska će rešavati oštećenja, a hidrirajuća maska, to je maska na bazi ulja, će davati vlažnost vašoj kosi i samim tim ćete zatvoriti ceo taj krug nege koja je potrebna što se tiče pranja. Šamponi bez sulfata, proteinske i hidrirajuće maske na
smenu i naravno silver šampon po potrebi u zavisnosti od tona koji trenutno imate na glavi. To je što se tiče pranja i nege nakon pranja. Ono što sam već, ja mislim, pričao, ali nije na odmet da se ponovi, jer to se često dešava, čak i kolegama, profesionalcima. Ja to kad vidim prosto se naježim, a to je brisanje kose, odnosno, ajde da kažem, i samo češljanje kose i brisanje kose nakon ispiranja maske. Kosu prosto morate dobro da iscedite peškirom. Idealno bi bilo da je uvijete u peškir, napravite turban i pustite da peškir upije višak vlage. Znači nikako nema onog agresivnog trljanja i ostalo, kao i kod češljanja, što je isto jako bitno, da budete nežne prema svojoj kosi, jer kosa dok je mokra, ona je najosetljivije. Tako da češljanje isključivo dok je maska na njoj, jer zašto je to bitno? Da bi maska adekvatno prodrala svuda, znači ne ono stavite masku, ne očešljate, nego isperete. To je kao da niste stavili masku, iz prostog razloga što maska mora lepo da se raščešlja kako bi prodrala svuda podjednako, a ne da je negde ima, negde nema. Takođe, kao što sam rekao, to brisanje agresivno, ja viđam to i među kolegama i dan danas, da uzmu kosu i krenu da je trljaju peškirom kao da peru veš na ruke, a ne da se ponašaju odgovorno i pažljivo prema toj kosi. Tako da, eto, to se baš često dešava i molim vas na to da obratite pažnju, pogotovo, kažem, dok je kosa mokra, tad je jako osetljiva i budite malo nežne prema njoj, jer prosto ona vam je ukras na glavi. Dalje bih naveo recimo ove leave-in preparate koji su jako poželjni i dobri iz prostog razloga što i oni daju hidrataciju vašoj kosi, štite od preterane toplote ako koristite uvijače ili prese, tako da su vrlo poželjni iz prostog razloga, znači štite i od izvora toplog vazduha, odnosno fena, i ono što je karakteristično za ove preparate je da se ne ispiraju. Na tržištu ima veliki broj preparata, između ostalog postoji preparati namenjeni baš za plavu kosu koji isto u sebi sadrže neku dozu tog ljubičastog pigmenta koji malo i osvežava boju. Jako su korisni zato što, kažem, štite od izvora toplote, ako sadrže u sebi keratin, one čak i duže drže kosu ravnom, što nije, mislim, zavisi opet od stila koji volite, da li volite ravnu kosu ili da je ona već onako istalasana, uvijena. Znači, ako volite talasastu kosu, ne koristite leave-in preparate koji u sebi imaju keratin, jer će uticati na to da ta kosa ne drži lokne i talase duže, odnosno teže će se uvijati i brže će se ispravljati. Tako da, opet kažem, leave-in preparati na bazi makadamije, arganovog ulja i ostalog daju hidrataciju, tako da, eto, možda ni to ne bi bilo loše da kombinujete, da neki put koristite jednu vrstu, drugi put drugu vrstu. Ono što jako veliku ulogu u nezi kose ima su generalno ta ulja koja daju hidrataciju kosi i ne bi bilo loše da s vremena na vreme, naravno u zavisnosti od vremena i mogućnosti koliko imate, ali bih vas molio da izdvojite vreme da posvetite svojoj kosi, jer to nije ništa teško i ne zahteva ne znam kakvo odricanje i ne znam filozofiju, jesu ta ulja. Znači, možete slobodno jednom mesečno ili jednom u 15 dana, ako ste u mogućnosti, da pre pranja, odnosno bilo bi idealno uveče, svoju kosu natopite kokosovim uljem. Obavezno se preko tako pokupljene kose koja je pod uljem stavlja ili kapa za najlonska za tuširanje ili ove kape koje imaju da se kupe po specijalizovanim radnjama koje zagrevaju, i bilo bi super da ako uspete da prespavate sa tim uljem na glavi, ne bi li joj dali hidrataciju tokom noći i sutra ujutru je operete najnormalnije, kažem opet, šamponom bez sulfata. To je odlična stvar da radite jednom u 15 dana, jednom u mesec dana. Naravno, ako niste u mogućnosti da to ulje držite celu noć ili vam smeta šuškanje tog najlona na glavi, odvojite sat vremena pre pranja, natopite dobro uljem, možda čak ne bi bilo loše i da se to ulje blago, ali baš blago zagreje recimo u nekoj posudi sa vrelom vodom, jer sva ta ulja naravno rade na blagoj toploti, ne toploti u smislu da se izlaže nekoj visokoj temperaturi, nego prosto se aktiviraju zagrevanje. Sama ta najlonska kapa ili kapa ona od kao folije će učiniti to da krene proces grejanja, zagrevanja, tako da možete recimo i da stavite to ulje na kosu, stavite najlonsku kapu
kapu ili kapu od folije i malo je zagrejete fenom prvih 5-6 minuta, čisto da joj date izvor toplote da bi to ulje krenulo da radi. Tako da tu možete naravno da koristite i kokosovo ulje i arganovo ulje i šta god, znači imate kod sebe ili ste nabavile, prosto odlične su i jedno i drugo, ali u tom svemu prednjači to kokosovo ulje, verovatno zbog svog sastava, da li je različito u odnosu na druge, verovatno jeste, ali je stvarno odlično za kosu. Tako da eto, znači to je što se tiče te neke nege, onda recimo održavanja posle pranja, to je sa ovim leave-in preparatima, ophođenja prema svoje kose, to su kao neki koraci, ophođenje prema kosi, pogotovo kada je mokra, jer opet ponavljam, ona je tada najosetljivija, kosa koja je izbeljivana ili farbana u svetlo plavo je samim procesom, hemijskim procesom posvetljivanja blago isušena, tako da opet zavisi od samog stanja, to jest kvaliteta vaše kose. To je i kose koje su prirodno suve, zamislite još kad se ofarbaju u plavo i krenete tako da se ponašate prema njoj, pa ne može ona da izgleda negovano koliko god se trudio. Jer džabe, ja kažem, džabe stavite dobru masku, džabe ako se prema njoj ponašate agresivno, džabe. Svi ovi preparati koje sam naveo uopšte ne moraju da budu skupi, postoje kozmetičke kuće koji imaju odlične proizvode, koji su vrlo pristupačni, tako da to nije, da kažem, bauk i nije nedostižno, samo, kažem, treba vas usmeriti, dati vam adekvatne informacije, to je prave informacije, kako biste uštedili svoje vreme i bile ponosne na svoju platinastu kosu. Jedna od jako bitnih tretmana nege, koja mi se odlično pokazala u rekonstrukciji kose, je i sam taj keratin. Znači, pričamo o keratinskom ispravljanju kose, to sam rekao da ću reći pred sam kraj videa, zato što ja sam bio neko ko je među prvima u Srbiji počeo da radi keratin i ne znam šta da vam kažem. Ja sam probao, nekome je rezultat bio fenomenalan, nekome je kosa bila katastrofa posle tog keratina. Tretman ni malo nije bio jeftin, u tadašnje vreme nije ni danas, ali je opravdano danas došao na to mesto. Ja sam prosto odustao od keratina. Odustao i godinama nisam radio, čak sam i mušterije odvraćao od toga, da ne pričam da su ti prvi keratini imali formaldehid u sebi kao jedan od sastojaka, da ne pričamo o formaldehidu, o njegovoj štetnosti i ostalo. Međutim, na tržištu se danas postoje keratini koji rade po principu sirćetne kiseline, nemaju formaldehid u sebi i kada sam ja tu informaciju dobio, ja sam opet bio skeptik i nisam se usuđivao neko vreme da uzmem da probam, dok sestra moja nije uradila keratin, dok ja nisam vidio njenu kosu. Tad sam se oduševio, jer znam kakvu ona kosu ima, prirodnu kovrđavu, poprilično suvu, gustu i njena kosa izgledala fenomenalno. Onako bojažljivo sam uzeo neko manje pakovanje da probam i evo tada već, ja mislim da je ovo 4. godina kako ga radim. I šta u stvari keratin radi? Keratin popunjava ta oštećenja na dlaci i samim tim je rekonstruiše. Odlično mi se pokazalo za plavu kosu iz prostog razloga što toliko lepo napuni dlaku, kosa dobije težinu, ima lep sjaj. Baš sam onako zadovoljan i ono što mi je posebno bitno, jer drugačije ga ne bi ni radio, je to što nema formaldehida u sebi, radi na principu sirćetne kiseline. Naravno, postoje tu i tretmani tim keratinom koji ne mora da nužno bude i ispravljanje, ali odlična je stvar i stvarno onako jedna topla preporuka, pogotovo za plavu kosu. Jer negde važi pravilo za rekonstrukciju keratinom da što je kosa oštećenija, efekat je bolji, odnosno vidljiviji. Tako da to je jedan, onako kažem, high level nege plave kose koju ja vrlo rado preporučujem. Između ostalog i radim evo već 4 godine. Tako da ono što je jako bitno ako se odlučite da radite keratin jeste da keratin radite od 3 do 5 dana nakon bojenja, znači nakon farbanja, jer prosto samim hemijskim procesom bojenja ne toliko, ali pramenovim, odnosno primenom blanša se otvara dlaka i on hoće da brže izađe iz dlake, tako da je pravilo koje sam ja negde u radu postavio jeste da se prvo rade pramenovi, pa tek nakon 3 do 7 dana se radi keratin. Znači nikako keratin, pa posle 5 dana radite pramenovi ili, jer malo pre sam objasnio iz kog razloga. Tako da, dragi moje
plavuše samim napretkom hemijske industrije, kozmetologije i ostaloga, sve vi možete da imate kosu kao da ste izašli iz frizerskog salona. Jako bitno je, ako ste se već odlučile da budete atraktivne, da budete primećene, da tu kosu negujete na adekvatan način. Opet ponavljam, ne zahteva to ni neko preterano angažovanje, ni preteranu svotu novca, jer kažem, postoje preparati koji su vrlo dostupni na tržištu, a jako dobro rade, znači ne moraju to da budu ni brendirani preparati. Ja sam imao susreta i sa preparatima koji su dostupni po parfumerijama, ne koštaju mnogo, a odlični su. Tako da o tome ćemo isto pričati kada budemo navodili proizvode koje preporučujem, tako da eto, biće priče i o tome. Ništa nemojte da se brinete, sve što znam podelit ću vrlo rado sa vama, jer mislim da znanje i treba da se deli, jer da je meni neko mogao da uštedi vreme pre 15 ili 20 godina, ja bih mu bio vrlo zahvalan, jer svi znamo šta vreme predstavlja, a opet kada dobijete adekvatne instrukcije, adekvatne preporuke od nekoga ko radi 22-3 godine, mislim da će vam značiti i da ćete biti jako, jako zadovoljni. Tako da eto, znači nema prosto prostora da budete u strahu od oštećenja vaše platinasto-plave kose, jer ja sam tu da vam dam smernice, da vam pomognem, da vas uputim šta da koristite, kako da koristite, jer šta može da se desi. Znači možete tako, ne znajući, da odete u parfumeriju i kupite, recimo, kao što sam malo pre objasnio razliku između proteinske i hidrirajuće maske, vi kupite dve proteinske maske i uporno želite da uvijete svoju kosu, znači ta maska sadrži u sebi keratin i uporno pokušavate da uvijete kosu, kosa neće da se uvija, ispravlja se, pa onda operete sledeći put kosu, stavite ovu drugu da probate, ali ne znate, znači, da su obe u osnovi proteinske maske. Tako da to su stvari koje mogu da se dese, recimo kao što operete kosu i naprskate se leave-in preparatom koji u sebi sadrži keratin, a uporno želite da uvijete ili da imate talase i sad kosa se iz talasa uvije i to ostane tako pola sata, 45 minuta i kosa počinje da se ispravi. Znači, to su te stvari koje, naravno, ne očekujem od vas da ih znate jer niste frizeri, ali je jako zanimljivo da ih čujete, da ih usvojite, jer će vama isto olakšati stilizovanje, održavanje vaše kose i naravno ta kosa će biti sjajna, lepa, zdrava, kao što i treba da bude. Opet kažem, samim tim što ste odabrale da budete plave, želite da budete primećene, a ja ću vam u tome pomoći da čak i drugarice koje možda nisu plavuše požele da budu platinaste plave ili da primete da se sa vašom kosom u poslednje vreme nešto lepo dešava. Zapratite ovaj kanal, bit će još dosta zanimljivih tema, nadam se zanimljivih, interesantnih saveta, deljenja iskustva, smernica, tako da vidimo se u nekom narednom videu. Ja sam Neša, profesor Hair, i ovo je bila emisija kako da platinasto plava nijansa uvek izgleda negovano i sveže. Hvala vam još jednom i vidimo se uskoro. Pozdrav!